Ćao svima i dobrodošli u Telegraf kuhinju. Danas vam pripremam još jedno zanimljivo jelo, a to su ćuftice od tunjevine. Radi se o tunjevini iz konzerve koja je dobro odseđena. I tu su neki zanimljivi začini zato što će ovo jelo biti pripremljeno kao pljeskavica od tunjevine sa tajlandskim ukusima. Šta čini tajlandske ukuse? Obično su tu ukusi džumbira, ljute čili papričice, luka belog i crnog, ali takođe i korijandera i limunove trave. Limunova trava se kod nas nalazi malo teža, ali nije nemoguće. Recimo, možete da nađete ovakvu kao suvu, možete da nađete negde zamrznutu i tako dalje, znači nije nemoguće ako ne možete da stavite i trunčicu soka od limete da dobijete ukus i naravno tu je riblji sos. Otprilike su ovo neki tajlandski ukusi, jedina greška kao ovde trebalo bi da imam crvenu ljutu papriku, ali pošto nisam uspela da je nađem i ova će poslužiti. Jelo se zapravo priprema jako jednostavno. Prvo se razbiju dva jaja i dobro umute. Dakle, kad su jaja umućena, sada je potrebno da svo ovo povrće koje imam ovde, dakle džumbir koji može da se renda, može da se secka, luk, papriku i bele luk i secka što sitnije moguće. Dakle, iseckala sam mladi crni luk, iseckala sam beli luk, džumbir i peršun i sve ubacujem u umućena jaja. Zatim u masu dodajem odseđenu konzervu tunjevine. Malo ribljeg sosa, odnosno fish sosa, koji se koristi ovim kuhinjama. Danas možete bez problema da ga nađete u bolje snabdevenim radnjama. Crni biber, malo soli, ne treba previše. Zatim je tu korijander, zrno, mleveno. I limunova trava. Po želji možete da ubacite i crvenu papriku i neku drugu vrstu bibera, poput belog bibera, ali to nije nužno i neophodno. Kako se ovu masu ne stavlja brašno, potrebno je da se ona jako dobro izradi rukama, pre nego što se pljeskavice isprže u zagrenom ulju, a ona bi već mogla počne se greje. Dok se ove pljeskavice, koje to tako su manje više veličine ćuftica, sami odredite da li vam više odgovara da pravite ovakve manje ili vam više odgovaraju veće pljeskavice. Ja sam napravila više veličina, pa ću vidjeti koje mi se više dopadaju kasnije. Dakle, temperatura je niža i dok se ovo prži na laganoj temperaturi, ja ću napraviti jedan sos koji sjajno ide uz ove pljeskavice, znači on nije obavezan. Ovde je jedna prepuna kašika šećera u kojoj ću dodati malo ribljeg sosa. Ne treba preterivati jer ovo treba da bude onako gusto. Ovde je
pirinčano sirće i njega ću staviti jako malo. I tu je jedna limeta. Biće mi potrebno samo jedno malo parčenci, trunka soka. Može da se stavi i soja sos, ali pošto sam posolila pljeskavice, mislim da mi je sok koja se nalazi u ribljem sosu sasvim dovoljna. Ovo već počinje lepo da miriše. Ovo samo treba ostaviti, dakle, da se rastvori šećer. Da, to je taj ukus. Potrebno je jako mala količina. Dragi moji ljubitelji tajlandskih ukusa, probajte, spremite ovo kod kuće i javite mi kako vam se dopalo. Prijetno!